Vaše veličanstvo, sutra vam u posjetu stiže vojvoda od Worcestera. Sutra? Da. U kom delu dvorca želite da odsedne? Pa, tamo gde imam najviše soba. Vaše veličanstvo, predlažem da to bude zapadni deo dvorca. Tamo imate 48 soba. Slažem se sa vašim predlogom. Neka to bude zapadni deo dvorca. Želim da se vojvoda od Worcestera i njegova svita osjećaju udobno i komotno. Vaše veličanstvo, ako vam više nisam potreban, dozvolite da se udaljim. Udaljite se. Vaše veličanstvo, glavni kuvar ponizno moli da vas pitam, da zapovedite šta sutra da pripremimo za večeru, a sve u čast visokog gosta vojvode od Worcestera. A šta mi on predlaže? Ako dozvoljava vaše veličanstvo, ja bih predložio nešto. Recite, dragi moji. Pošto je vaše veličanstvo juče u lovu, kao i obično, bilo veoma uspešno, zašto ne bi večera bila od divljači? Kotleti od divlje svinje, srnetina sa sokom od limuna, jarebice u umaku od paradajza, prepelice u bešamel sosu i fazan, naravno fazan, ali na način na koji vi volite. Na provansalski način. Može, sve to može. Želim da trpeza bude bogatan. I vina, što više vina. I to najboljeg iz mog podruma. Biće sve kako zapovedate, vaše veličanstvo. Ako vam više nisam potreban, dozvolite mi da se udaljim. Udaljite se. Gospodine Ristiću, kada ćete da mi platite kiriju? A ostali ste dužni i za prošli mesec. Draga gospođo, večeras u pozorištu sam čuo da ćemo honorar za prošli mesec dobiti u ponedeljak. A za to vreme će stići i penzija, pa ću vam onda platiti i za prošli i za ovaj mesec. Ajde da vidim i to čudo.